Dobrodošli, braćo, delfini moji, u novi video. Danas radimo koja riba je starija. Sećate se vjerojatno kada sam radio da li je punoletna izazov i bilo je jako zanimljivo, svidjelo on se, tako da rekao, aj, odradim i ovo što da ne. Znači, imamo dve devojke i moramo da odradimo koja je starija. Jel' tako? Poprilično jednostavno, tako da hajde da krenemo. Vidimo odmah ovdje na startu da imamo dve ribe, ali one, njih nećemo ocenjivati. Tu su samo Alexis Ren s leve strane, koja je moja ljubav životna, znači obožavam je. Alexis, ako gledaš ovo, zaprati me na Instagramu, veruj mi, znači daću ti sve što ti treba u životu. Can you guess which girl is older from the two pictures given? Da li možemo da pogodimo koja devojka je starija? Ovo prvo, znači je poprilično lako. Vidimo ovu levo koja je mlada baš, tako da ću reći ova desno. Ova desno mi deluje kao model nekih sa tipa 25 godina, ono, malo starija devojka. Tako da desno. Molim, ova levo riba je starija. Znači te devojke iz tih regiona, ovako arapkinje, mi deluju onako. Mogu da imaju fazon i 40 godina, mogu da imaju tipa 19. I onda ne možeš da odradiš, kako sam se izvukao tu da ne kažem 17. Mogu da budu i starije i mlađe, ali ne možeš da pogodiš zato što izgledaju jako lepo. Prvo... I već sam omašio, a nema veze, idemo dalje. Koja je starija? Kada ću reći ovdje ova desno, ova desno, zato, gledaj, kakva je lepotica moja. Još se isplezila ona, uf, kakva je, dobro, reći ćemo ova desno. No, opet sam omašio, što? Ova levo je starija. Ne, okej, sad ću namjerno da pogađam koja je riba mi izgleda mlađe i za nju ću da glasam, jer ovo nema nikakve logike. Idemo dalje, evo je Alexis Ren. Aaaa, boginjo moja. Znači, Alexis Ren protiv ove neke random ribe, ne znam ko je ova. Alexis Ren znam da ima tipa oko 19-20 godina, znači punoletne, nemojte se brinete, delfini. Tako da, Alexis Ren sigurno jeste stariji ovdje jer znam da ima otprilike oko 20 godina, tako da ću reći ona. I da, jeste starija, levo, ovo je prvi, evo te da sam konačno ubo. Okej, idemo dalje, koja devojka je starija ovdje? Imamo neku ribu koja mi izgleda kao da je... Neka barbika, brate, ovo nos mi deluje baš plastično, onako neprirodno. Baš mi je gadna, iskreno, dok imamo sa leve strane bombu. Mislim da je starija ova levo, tako da ću glasati za nju. I jesam, upravo sam, idemo dalje. This one is hard, ovo je teško, koja riba je starija? Kylie Jenner, Kylie isto bomba, nema greške, pogledajte ovdje, znači ovdje se samo u stvari vide... Duša, vidio se duša s ove leve strane, ne baš ovdje. Imamo Kylie Jenner s jedne strane, s druge strane neku random plavušu. Koja mi isto izgleda, ono, izgleda slatko baš. Ali Kylie Jenner, koje godište beše, brat. Tako da ću reći da je ona otprilike neko 96, 97. Dok ova desno mi deluje baš kao klinka, tako da ćemo ovdje glasati za Kylie. I glasat ćemo za nju. Kylie, upravo sam, pogodio sam. Let's go, sad sam krenuo da pogodim, to je dobro. Ovdje imamo ovu desnu ribu koja mi liči na Mickey Mouse-a, ali je slatka crnkinja, meleskinja, onako bomba. BOMBA! I ovdje s leve strane imamo neku kao kineskinju iz Tokija. Ne znam ko je ovo, šta je ovo, koja je ova rasa tačno. Možda i neki šar planinac. Dobro, ovo je teško iskreno, ova desno je nekako ozbiljnija i starija. Tako da ću reći ovdje crnkinja da je starija. Ne znam, plašim se da klikne. Fuck, omašio sam, brate. Tevra, ne možeš da odradiš ovo, znači obe izgledaju kao da mogu da imaju 12 i 96, brate. Koja je ovdje starija? Ove levo ribe se sećamo nekle, znači mislim da mi se javila na Instagramu pre neki dan. Ja joj rekao, ribo, moj ne me smaraš, znači pravim klipove za moju braću delfine, ono, nemoj me leraš, bre, nisam slobodan. Ova desno je neka nebitna. Crnkinja mi deluje starije, to je sigurno, ovako kad pogledam. Idemo srke. Opet sam umašio, jel moguće, brate, ova levo riba bi delo... Ne znam, čuvajte se, momci, samo o tom mogu reći, ono... Plavuša i crnka. Plavuša, bomba, nema greške, dok ova crnka levo izgleda mlado. Namjerno ću sad glasati za devojku koja mi izgleda mlađe, zato što je ovo vjerojatno na meštajka i neću više se nerviram. Znači, levo... Smiri se, but how? Evo, i oni znaju da sam umašio ovo gore, but how? I dobro, verujem da je ovo zadnje, aj, ovo moramo da pogodimo, znači zadnje pitanje. Imamo plavušu, neku modelsica, neka, vidite kako je napravila tu teleću fasu. A s leve strane imamo neku devojku, azijatkinju opet, koja je verovatno kineskinja u Tokiju, došla je da sedne malo na brod ovdje da zablej, malo pojede neki sushi, ono, odmana, bum, samo uvati neku ribicu. Nema pojma, iskreno pre bi glasao za nju, zato što smo se ono gore malo zajebali kad smo glasali za... Za onu crnkinju, protiv azijatkinje, tako da azijatkinje, mislim da se nikad ne zna, uglavnom su starije.
Ok, opet sam omašio. Ali, da, to je to. Neki od devojaka, ako budete gledali ovaj video, naravno, izvinite ako sam omašio, javite mi se na Instagramu slobodno i zapratite me na Choda19a, tamo možemo da se dopisujemo, da nađemo neki način kako da nas se izvinim. Nikad se ne zna, možda banem do Tokija, čisto da se malo izblejimo, čisto da vidimo šta rade moja braća, činčinovi, tako da, da, javite mi se. I naravno, bacite subscribe, nemojte da zaboravite da postanete delfin već danas. Pa bi bilo to, a mi se vidimo u sledećem klipu, braću. Pozdrav.